rođenu. Hvala puno, hvala. Ko je prvi čestitao? Pa porodice i prijatelji, zaista da budem iskrena. Čak više maćeha mi je prva čestitala i odmah da kažem, moja maćeha nije iz onih priča, na primjer, o pepeljuzi ili tako rečemo. Moja maćeha je nekako, ja znam da kažem, pa mi malo i zamere ostali članovi porodice, kažem, nekako u ovom momentu nju najviše volim, verovali ili ne, i toliko smo srećni što je došla u naš život i što tako jedna persona je sada sa nama. Juče je došla zajedno sa komšijama iz mog sela koji su putovali, čim su završili ovaj u svojim firmama gde rade, putovali celu noć da bi došli. Napravili smo jedan porodični ručak sa njima, jer nekako ta ulica cela, mi smo zajedno i odrasli i imamo mnogo lepih uspomeni, radujemo se jedni drugima i bili smo do vinarije jedne obližnje ovde u Beogradu. Moja maćeha carica za sedmoro ljudi je donela tortu ovoliku za 60. Mi ulazimo, ljudi nas gledaju, jer stižu još ljudi, kaže, ne, ne, podelit ćemo mi svi ovde, vi u vinariji, mi poješćemo, tako da plašila sam se malo da danas neću ući u ovu halju koliko sam torte jela, ali meni je slatko kad maćeha, da, najslađe mi bude. Milice, ova godina je za tebe bila i više nego uspešna, tako da šta si sebi poželala uopšte za rođendan? Jesi mnogo toga već ostvarila? Pa, iskreno, kao i uvek, u onom intervju u velikom povodom izlaska albuma na nacionalnoj frekvenciji, kada sam pričala sa Danijelom, vašom koleginicom, ja sam tu između redova na jedno njeno pitanje i dala neki odgovor, samo što ja volim da pričam kada sam na korak do toga, jer ne volim da se zalećem ranije. Tako da, eto, ako malo prelistate taj intervju, sigurno sam da vi već svi vrlo dobro znate o čemu ja pričam, da to mi je onako velika želja za sledeću godinu i ka tome sam fokusirana. Skroman čovek ili ne, ali ipak svak voli poklone. Si dobila nešto što te je onako posebno dirnulo, čemu si se obradovala? Pa često moje koleginice koriste to već godinama kao dobar PR, kao buket od nepoznate osobe. Ja sam zaista dobila ispred hotelske sobe buket, ali pošto mi se recepcionir nasmio, ja sam čest gost u tom hotelu, pretpostavljam da je to neko koga viđam u hotelu, koji je i gost hotela i ostalo, tako da vrlo brzo ću ja saznati o kome se radi i neće ostati tajni. A šta sam dobila? Pa iskreno, ja sam se obradovala jučerašnjoj torti moje maćehe. Kako ona meni pričala o tome šta sadrži torta i da ima, ne znam, i ananase i jagode i toga što su putovali ljudi iz moje ulice, iz mog Bunibroda, da nekako odvoje dva dana za mene i da se druže sa mnom. Ljudi, ja sam srećna žena, večeras na ovoj žurci, kako se već pravilno kaže, ne zamerite, ja sam sa juga, bit će ljudi koje ja volim. Biće moja kuma iz srednje škole, biće moja drugarica iz zabavišta iz osnovne škole, biće i ljudi iz mog posla, ljude koje sam upoznavala tokom svog života. Ja sam srećna žena. Koje se stade prvi čestitao rođendan? Pa, pošto od kad sam izdala album nisam baš omiljena među kolegama. Naravno se da mi neće zaveriti, znaju oni da se ja malo šalim. Sigurna sam, i evo polazim od sebe, ja se uvek radujem kada su lepe stvari kod nekog drugog i u tuđem dvorištu. I volim kada komšija pravi krov, ja prva gledam kakav je, pa mislim, ja sam taj tip, nikad nisam bila zavidna. Dosta njih mi je čestitalo, ali se bojim da ne izostavim nekog. Ali ajde da nekog muškarca nabrojim, eto, među prvima, čak dan ranije, iako on zamerao, ne voli kad ja pričam to u javnosti, Vuk Kostić mi napravio jednu čestitku i ja kažem, Vuče, ali sutra nema veze, kaže, sutra ću, kažem, dobro. Ona je samo pre maćehu, a otac. I on je bio, ali on je toliko skroman da mi stalno imamo te neke, pa možda su na ivici svađe i onako konstruktivnog razgovora, kako bi se sad reklo, gde on izbegava da koristi to što je Milica Pavlović ćerka. Mi nekako smo takva porodica gde nismo navikli da nam neko otvara vrate i uz pomoć nečijeg imena ili pomoći da ostvarujemo. Mi kada nam neko pomaže, to su ljudi iz ulici, iz sela, iz okruženja i ostalo. I onda on, ja kažem, ali zašto nisi rekao da si moj otac za neku situaciju? I onda on kaže, pa nisam, što neko mora da zna, mislim, pa zbog toga da mi neko nešto učini. Da se mi stalno svađamo, kažem, znam, ali olakšao bi sebi, jer mene ljudi u mom gradu poštuju i vole. Samo da si rekao, možda
ne bi to baš bilo tako, možda ne bi čekao 3 meseca, nego bi sačekao mesec dana, mislim, prosto to je neka lepa stvar, ko ti je ćerka, ali ne mogu sa njim da izađem na kraj. Jeste ponosna, ali ne voliš što sam pevačica. Šta bi voljela? Da imam najnormalniji posao od 8 do 3 popodne, na primer. Pa možda negde u ovoj sferi, samo ne znam, otkud znam šta bi mi život nametno, ali pošto sam diplomirani komunikolog, verovatno bih iskoristila taj svoj ovaj, tu svoju, kako mnogi smatraju, jezičku barijeru. Ja ne smatram da je jezička barijera. Volela bih da prezentujem taj jug Srbije na način na koji smatram da treba da se prezentuje i da nekako baš budemo svi ponosni na to što naša zemlja, na primjer kao ljudi u Švajcarskoj, dok sam živjela tamo, oni su izuzetno ponosni na sve te kantone u Švajcarskoj, to ako si bliži Francuskoj, što upravo imaš taj dijalekt, ako si u centru Švajcarske pričaš Švicerdeutsch, ne pričaš Hochdeutsch, tako da, mislim, to je samo kod nas nešto kao, ali nema veze, sve je okej. Malo pre si pomenula taj tajni buket, da li si... Da li saznaću ja, ne možda kod mene ostane tajna. Da li si priželjkivala da je od neke posebne osobe ili si priželjkivala da ti ta jedna osoba čestita rođendan? Pa, evo, bit ću iskrena. Sve dok sam kukala, niko mi ne prilazi, niko ništa, stvarno mi niko nije ni prilazio. E kako sam rekla da sam imala dečka, jel te, obelodanila jednu od veza svojih, tako su počeli da se javljaju. E sad samo, ko će biti taj ko će stvarno sačekati 2 meseca, nadam da, da prođu, jer Milica radi skoro svaki dan, već radim, sutra sam u Budvi, pa imam, ne znam, Novi Sad, Hrvatsku i tako dalje, tako bliže. Ovaj, tako da taj nek, ta osoba, evo i mene zanima, ko će biti taj ko će sačekati 2 meseca za date. Evo večeras ne postoji moguće da dođe tajanstveni muškarac. Ja bih volila, samo ne znam kako će pored toga zbiti. Ali ja bih volila da neko zaista bude... Why not? Ali voliš tako to romantiku, jel taj muškarac koji treba to osvoji treba bude romantičan? To jest šta treba u stvari da ima? Pa na jednu od poslednjih veza sam pala zato što mi je stalno su mi te neke poruke i ne znam ti znakovi pažnje stizali u obliku pisanog traga i ja sam pala na to. Kolega je sve čestitao rođendan s obzirom na to da si u poslednje vreme onako ušla u otvoren sukob i svađu sa više njih. Ja, evo malo pre sam ovaj, jednom od vaših kolega rekla, čoveče, da sam znala da blok na Instagramu može da izazove ovaj, ovako talase, ne bih verovala, ali... evo izdvojit ću jednu osobu koja, ne znam da li mi je čestitala, iskreno nisam poslednjih, ne znam, 5 sati proveravala ove poruke, ali, na primer, na to moje blokiranje, tu moju priznaću, između ostalog, lavovsku, apsolutno ishitrenu reakciju u tom momentu, ali ne kajem se, mislim to sam ja ne smatram da je to neka greška, samo da je to neki, ja u toj sekundi, onako kao lavica koja voli kada se zine za pravdu, kada nisam mogla poverim da svi ćute, samo sam ušla na onaj Instagram i sve što je bilo ovako verifikovano, ja sam neko krenula tak, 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 i onda kao svi nisimo trebala, nisimo rekao, neka sam sad, nije lakše, ispustila sam telefon. Ovaj, na primer, između ostalog, Nućija sam blokirala. Ovaj, gde je ona otišla u jednoj... Po tomu redom išla. I ovaj, on je u jednoj od emisija u Hrvatskoj prokomentarisao. I rekao sam ga blokirala i da sad ne znam šta da radi, pošto je čovjek spremio pesmu za mene, da se našao u neoprenom grožđu. Ja sam došla u toj emisiji, meni su sve to saopštili. I onda sam ja uzela i poslala sam poruku, noći nemoj ti ništa da biješ, samo ti mi pošalji poruku i nemoj ništa da biješ. I onda ja uđem da vidim i on mene otprotio, rekao dobro, neću još uvijek zapratim neka zasluži, ali pesmu da mi pošalješ, tako da posle smo se i kuckali i smijali i ostalo. Hoću reći kako to rade inteligentni ljudi, očigledno. Ali prvi put da si pričala o maćih i ocu, čini mi se, tako javno. Pa, da kažem, ona je poslednjih par godina u našim životima, pa tako da tada sam i krenula nekako da je pominjem, da. Kako sad oni su, ajde da kažem, zamenili mesta ili kako već, bake i deke? Baš sam juče, kada smo bili u vinariji, kao, kaže moja tetka, čemu nazdravljamo? Ja kažem,
nazdravljamo Radi i Vladimiru. Lacku i Radi, tako su ovaj zvali. Nazdravljamo im što su nas stvorili. Fale mi, naravno da mi fale. Fale mi u stvari onaj moment, dede se stalno čuo sa mnom. I uvek me molio da mu govorim koliko ljudi je gde bilo. I sada kada, evo, odem na bilo koji nastup, kapaciteti su mali, ljudi ostanu na ulicama, vrište, popnu se na ogradama u Čačku, na primer, kada sam završila nastup gde sam se i rasplakala i slomila, ljudi su ostali na ulicama, bili na ogradama i našli su način kako da me zadrži, krenuli su sami da pevaju sve pesme, ja se tu slomila i rasplakala. Falilo mi je to, ja sam takav odnos imala s njim, da ja njega zovem ujutru ili on meni i da mu kažem, deda, znaš, bilo je toliko i toliko ljudi, nisu mogli da uđu i to je tvoja Milica. Tako da tu mi fali, to ne može niko da mi nadomesti. Mene sad slično nekako tako pitaju svi moji, ali taj moj odnos sa njima mi fali, ali isto tako glava gore i ja znam da su oni sa mnom i sigurna sam da ovaj uspeh i te kako ima veze s mojom Radom. I je ona otišla gore i rekla, Vladimire, što si sedeo, sedeo si. Ajmo sad mi malo da pošljemo lepu energiju Milici i da zna da mislimo na nju. I znam da su tu sa mnom i večeras i ja sam srećna što sam odrasla sa njima i ponosni su na mene, sigurna sam. Provereno spava sam, provereno nema plan, istu grešku ponavlja, teško me zaboravlja. Hvala, hvala. Živeli, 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 živeli ljudi svima. Živeli.